Veseli pozdrav svima, ja sam Milan Vučićević, u narodu poznat kao Ničim izazvan, a vi gledajte Show koji se voli. Tako mi je drago što sam te upoznala. Imaš veliki broj obožavalaca, fanova, pratilaca i nekako si stvorio tu, da ne kažem, vojsku zaista koji te nekako poštuju i prate svaki tvoj korak. Ali evo, ti si jedan kreativac koji je uspio, sad smo pričali, da sebi napravi posao. Pa da, ne znam, znaš kako, ja nisam nešto pretjerano sebe doživljavao ozbiljno, ali definitivno sam kao hteo da nešto kršim ta pravila i da, što se kaže, zanimanje ne definiše mene, nego da ja uvijek budem u pokretu i da pronalazim neke svoje priče. Možda sam imao dosta hrabrosti i dosta sreće, tako da eto, sve je bilo spontano i ono, hvala Bogu na tome, eto. I odakle crpiš inspiraciju, to je ono kliše pitanje, ali na koji način zapravo, sad ću da postavim ovo, da li to misao koja u tom momentu naiđe ili ti to ono PR-ovski smišljaš, pakuješ i... Upozavisi, mislim da generalno moraš da imaš neku strategiju koja je ono, ili urođena ili neki osjećaj unutrašnji. Ranije, kad je, kažemo, Twitter bio dosta u ekspanziji, to je bilo na neki način jako prirodno, zato što formulišaš svoje misli u 140 karaktera. Treba to spakovati. I tako razmišljaš, a danas manje više sve spontano. Mislim da je suština da se dosta krećeš, da si okružen dobrim ljudima, i onda inspiracije ima i više nego dovoljno, da. Da, i zašto uvijek velikim slovima i to te stalno pitaju? Da, to mi je najteže, mislim, dosta sam promenio odgovor tokom godina. Prvo je bilo ono kao neki bunt protiv sistema, svega, tih nekih ustaljenih internet pravila. Društvenih barijera. Pa, na primjer, da, onda je postalo prepoznatljivo i postalo je kao zaštitni znak, pa mi je onda ono više bilo ne glupo da menjam, nego su ljudi čudno reagovali, na primjer, kada pišem nekom u inboxu malim slovom koji je, o šta, evo, gdje su velika slova. Zašto onda, ne vičeš na mene? Da, onda se ti više ništa ne pitaš, nego, eto, kao ljudi prihvate te tako i samo nastaviš da voziš. A zašto Ničim izazvan? Zato što zvuči kao ime i prezime, lako se pamti, ne možeš da prevedeš na engleski, ne znam, onako, jednostavno je kao neka poštapalica koja je ljudima čudna, zanimljiva. Ja sam to kao smislio za 5 sekundi, eto kao, i to je to. Ostalo je tako, da. A jel možeš bez društvenih mreža? Jesi probao nekad potpuno da se isključiš? Dan, dva, pet, deset? Ma, mogu i sve mi je lakše, znaš kako, ono, stvarno mislim da taj deo, da će ljudi sve više ići u tom smeru, da se lagano onako distanciraju jer je overload sa količinom informacija. Ovisni smo. Pa dobro, znaš, nije to ni loše. Znaš, ljudi kažu kao ovisni smo pa provodimo dosta vremena, to sve ima svoje dobre strane, ali sve što ode u neku patologiju ili preterivanje je opet loše. Ja mislim da mogu, mislim, igrao sam košarku u Iranu, nekim zemljama Bliskog istoka gdje su druga pravila što se tiče interneta, nikad mi nije bio problem, čak i dobro onako da malo očistiš dušu s vremena na vreme, da se distanciraš od celog tog sveta, jer to opet nije nekad malo nije realan zamara, svet. Da, i nije realan, da. Spomenuo si upravo to, putem košarke si uspio da proputuješ mnoge zemlje. Tako je, da. I imao si priliku da boraviš u mnogim zemljama, da upoznaš različite tradicije, kulture, hranu, muziku, kulturu, da. Ljude. I evo, izdvoji mi nešto. Jao, koliko teške pitanje danas. Pa ne znam, ja sam se zaljubio u Aziju. I definitivno kad god mogu onako da posjetim neku novu zemlju tamo, upravo sam bio na Nepalu ili u Nepalu, to je bilo fantastično iskustvo jer je mnogo više od putovanja, to je opet neko približavanje sebi, upoznavanje sebe na nekoj drugoj frekvenciji. Ne znam što bi stvarno izdvojio, meni je dobro gdje god odem, u tome jeste problem i zato sam, eto, da kažem, toliko posvećen putovanjima, jer jednostavno to je jedino bez čega ne mogu. Promjena lokacije, u Beogradu mi je jako turbulentno i zanimljivo, ali mi je potrebno da odem negdje drugdje, da se izmestim iz ove zone percepcije, upoznam nove kulture, kao što si rekla, tako da eto, evo, posljednje putovanje je bilo Nepal, da ako moram da izaberem nešto, neka bude Nepal. I to bi ujedno bila i preporuka za gledalce i gledateljke, jel? Da, da, ja mislim da ako bude bilo sreće, sljedeći je Tibet, tako da volio bi da odem na Tibet. Je li istina da si ti ljubav našao preko interneta? Da.
E, ovo je čak i neočekivano pitanje. Pa jeste, da, preko Instagrama, jer kao nekako tamo je sve, da kažemo, sažvakano. Ono, kao odmah vidiš ko kako razmišlja, ko kakvu estetiku ima. I to je isto jedna priča koja je nevjerovatna, kao eto, Instagram može da ti promeni život, odvede ga u nekom totalno drugom toku, nađeš devojku iz druge zemlje, ona dođe u Beograd i tako, to luda priča. Sjajno, jedna regionalna ljubav se rodila, da. Da, nije više aktualna, ali je bilo super, da. Aha, dobro, dobro. Ok, a koliko su tebe zapravo društvene mreže, evo, na neki način promijenile život? Odnosno, otvorile su neka vrata, pružile neke nove mogućnosti koje možda za generaciju naših roditelja nisu bile moguće. Koliko to sadašnjim generacijama ipak pruža mnogo toga? Ja to volim da odvojim nekako, mislim da je stvar u komunikaciji sa društvene mreže, jesu alat. Alat nekad, da. Pa mislim, da, to je sredstvo koje mi, ajde kažemo, komuniciramo, možda će za 10 godina biti nešto drugo aktualno, ali mislim da ljudi koji imaju taj urođenu potrebu za komunikacijom, za pisanjem, sve je počelo tako što sam pisao dosta za sebe, za neke druge ljude, za novine i onda su društvene mreže došle kao logičan nastavak cele te priče. Svi znamo da sad tradicionalni mediji, print i televizija su već u nekom totalno drugom planu u odnosu na ono što su bili pre 10-20 godina, da ne pričamo o tome. Tako da ja se stvarno radujem, ono, kao, eto, ako ima mladih ljudi koji nas gledaju, ono, samo go for it i to je to, kao, radite šta vas čini srećnim i iskoristite sve blagodeti interneta, društvenih mreža. Upravo to. Kako su ti planovi za narednu godinu, osim putovanja? Pa planovi su da malo manje radim, zato što paralelno uvek imam više projekata, stvari koje radim i onda žongliram sa tim i, eto, kao, nadam se da ću opet imati više vremena da putujem. To uvek tako kažem i onda dođe neka nova ponuda, novi projekat i ja to tako prihvatim jer volim izazove, ali eto, ono, kao, nadam se da ćemo biti zdravi, lepi, pametni i to je to, ništa drugo nam ne treba. To su baš ono najljepše želje. Ti si u stvari sam svoj gazda, odnosno freelancer koji svoju kreativnost nekako super kanališe i nudi ljudima. Pa za da, da, pa sve, da, ja se bavim kreativom, komunikacijom, strategijama za marketinške kampanje, sa tom manje ljudi znaju u jer odnosu. Jer si više eksponiran ovako kao... Tako je, da, ljudi vide ono što je na mrežama, ali da kažemo da je to jedan samo segment mog života, ali u suštini ja sam eto kao krenuo nešto da se zabavljam, pa ja sam onda otvorio firmu, pa tralala i to se onda pretvorio stvarno u ozbiljan posao. Ne žalim se, sad ne znam da li je ovo drvo, da neka iverica, da. Tako da sve je okej. A koji je tvoj recept za uspjeh? Sad si me baš zatekla. Pa nemam pojma, mislim da uvijek treba gledaš veću sliku i da ovo trenutno što se dešava i koje god probleme da imaš, da je i to deo puta. Da će proći. I da će proći, sve će proći i da moraš da naučiš. Sad je malo uobičajena priča, ali generalno mislim treba budeš iskren prema sebi, budeš iskren prema ljudima i onda nemaš puno šta da brineš, znaš. Mnogo je teže ako lažeš, kradeš, imaš neki neiskren pristup. Karma će te stići. Pa da, mislim i da ljudi ovako osjete, znaš, kao džaba ceo internet i sve to, ako ljudi kad te sretnu, znaš, ne osete neku emociju, dobru ne osete vibraciju. Dobru vibraciju, vibracije sve i tako da, budite ono što jeste. Da, to je najljepše, budite svoji. Da. Jesi imao problema sa hejterima? Ma nisam nikad imao problema. I baš to kad si svoj, se možda ne slažu sa nečim što ti poručuješ i govoriš i... Iskreno, to je apsolutno gubljenje vremena, zato što ti ne možeš da ubediš ljude da te vole, onda ti nešto počinješ da se brineš oko toga, zamajavaš se, pravdaš, Bože, gubiš sačuva. Vreme, sebi oduzimaš energiju, a toliko je ljudi sa druge strane koji te gotive, koji neće ti nikad to ni reći, jer nisu dobili priliku, ali zato ovi koji te ne gotive će ti to uvijek reći, tako da... To samo treba da kanališeš, da prođe kako je došlo, jer meni uopšte nije jasno da neko ima problem sa tim, zato što je to normalno, kao to je isto deo puta, tako da... Da, ja, i ono, na jednog hejtera ide 10 još fanova. Mislim da nemam hejtera i da ih imam, isto me ne zanima, tako da to je to. Ili ono da se zapitaš kao mora da nešto ne radim dobro dok nema hejtera.
Ma nisam ja iz te neke ogorčene priče. Mislim da posebno ovaj kao region i Balkan, koliko god ljudi bili u nekom problemu, mislim da nudi dosta prilika i toga će sve više biti, posebno što sad ljudi mogu da budu kreativni, mogu da budu ludi, mogu da budu deo globalnog sela. Ranije je to bilo problem kao granice i to... Sad nema, sve sad je open jako, space. Da, bukvalno, jako mi je drago, ne znam da sam zaklonio mikrofon, zato okay. Što klinci, evo, baš youtuberi, ja sam opet kao sad social media, ali evo, kao gledam YouTube, brišu se granice, apsolutno ne postoje i to je sjajna stvar. Što najljepše, da. Tako je. Kako pronalaziš veličinu s obzirom da si tako visok? jako teško, to je još od košarkaških dana. Jako je teško, ljudi misle da je kao super što si visok, ali eto, ko imaš taj problem. Sad ovo je više fashion pitanje. Pa ne znam, imam dosta prijatelja, pa mi onda oni nešto pomognu kad vide nešto veliko, onda me zovu kao dođi, sam, da. Kao da pogledaj ovo, to meni opet bude malo, ali nema veze, bude zanimljivo. Dobar ti je styling, odličan. Hvala. Ja sam uživala, hvala ti puno, ja želim ti mnogo sreće i uspjeha. I šta si rekao, gdje ideš sljedeće? Sljedeće idem prvo u Amsterdam 5 dana, a onda idem na Tibet. Na Tibet, da. Da ti tamo bude ekstra. Hvala vam puno, dobrodošli u Beograd. Hvala tebi, divan si. Dobar stisak ruke. Namaste. Namaste. Ćao.